Posle 30 godina 63. padobranska je izvela skok na vodu. Prošle su decenije od kako smo radili ovaj veoma zahtevan i veoma složen vid obuke naših padobranaca i to je najbolji dokaz koliko se stvari u 63. ali i u čitavoj našoj vojsci promenili. Nismo imali resursa, nismo imali helikoptera, nismo imali padobrana, nismo imali čime ovo da uradimo, jedino smo uvijek imali vrhunske ljude. Skok na vodu je nešto što nismo radili decenijama, a evo on je dokaz da pripadnici 63. padobranske brigade mogu da stignu bilo gde i bilo kad.